One su tu, čekaju da budu otkrivene. Nalazimo ih tamo gde najmanje očekujemo. Dođu do nas kada promenimo perspektivu. Kada izađemo iz komfort zone. Zakoračimo na novu teritoriju. Neke od njih su velike, a neke od njih su male. Ali tako je uvek sa idejama. One ne dolaze same do vas. Kako biste ih našli, morate da se pokrenete. Kia, movement that inspires.